Hoćemo da počnemo od toga da li je uopšte ova informacija koju ste sada čuli i kada je čujete i procesuirate za vas pobeda ili poraz? Ja mislim da je za Milicu pobeda, za mene je poraz. Ona će to sama naravno reći. Poraz je za nauku, poraz je za modernu misao, poraz je za Srbiju koja pokušava da se reformiše. Vi ste malo čas rekli da je to odluka ministarstva. To nije odluka ministarstva. Ministarstvo je odlučilo da izađe u susret Dverima koje su dale taj predlog da se menje i najavile mrcvarenje još pet predmeta, još pet udžbenika, sve što im ne odgovara, odnosno sve što DOS nije uradio sa istorijom, recimo četništvo, tu su verovatno zadovoljni. E sad, što je druga tema, nije to ministarstvo, to je radna grupa koja je formiralo ministarstvo, a koja je u najmanju ruku skandalozna, sačinjena od ljudi koji su ne samo mrzitelji LGBT populacije te manjine, nego mrzitelji ljudskih prava uopšte. Neću govoriti o ljudima koji nisu prisutni, jer to nalaže elementarna pristojnost, ali ću reći da je tu jedan Miša Đurković, da je tu Časlav Koprivica, da je tu Slobodan Antonić, da je tu Uroš Uvaković. Ljudi koji krive postojanje jedne manjine, koja postoji u svakom kutku sveta i to ne može da se ospori, za probleme u savremenoj porodici, za depopulaciju i za svakakve neke stvari sa kojima ta manjina nema apsolutno nikakve veze. Ova odluka nije naučna, ovo je odluka klasično ideološka i na nama je sada da branimo tu nauku, a čini mi se da su oni za sada pobedili. Milice, kako vi komentarišete upravo ove najave i ovu promenu, ono što će budući osmaci da čitaju, da saznaju ili da ne saznaju, da ne čitaju, a tiče se upravo roda, pola i homoseksualizma, da li je to pobeda ili poraz u 21. veku i da li negde namećemo nečiju ideologiju ili baziramo te tvrdnje na nauci i naučnim činjenicama? Pa najpre nekoliko stvari, ja se nisam uopšte takmičila na tom terenu revizije udžbenika, jer sam smatrala da to treba da rade ljudi od znanja, iskustva, integriteta i struke. I naprosto kao politički akteri mi možemo imati svoj sud u skladu sa našim političkim programom o tome, ali mi nismo učestvovali u onome što je pisanje udžbenika, jer smatramo da u ovoj zemlji valjda postoji neko ko to treba da radi. Međutim, nažalost, posle 2000. godine, kao što je slučaj i sa drugim polugama naše države i društva, mi smo svedoci jedne sveopšte okupacije i uzurpacije naših državnih i strateških resursa. Jedan od najvažnijih strateških resursa su udžbenici. I nije prvi put da su udžbenici poligon za eksperimentisanje na decom. Vi se sećate da smo mi imali, recimo, skandalozne tekstove u okviru udžbenika za istoriju, gde se pisalo da su Albanci starosedeoci na Kosovu i Metohiji, da smo ih mi proterali u planinske gudure, gde se glorifikovao danak u krvi, prikazivao kao svojevrsna stipendija srednjeg veka za odlazak mladih i dece u inostranstvo. I sve su to, da kažem, sve to je jedan kontinuitet eksperimentisanja nad decom. I ne čudi nas to što se desilo za vreme ministra Šarčevića, jer upravo 2019. takvi sadržaji su implementirani, zato što je on, recimo, smatrao da oni koji štampaju udžbenike i oni koji su izdavači udžbenika da treba da učestvuju na tržištu, tako je, na jednoj slobodnoj konkurenciji, tržišnoj utakmici, a ne shvata da udžbenici nisu roba. I nije to isto, nisu to nekakvi automobili, šrafovi, kontejneri. Dakle, mi ovde imamo nešto što oblikuje buduće naraštaje. Da budem vrlo precizna, mi nemamo nikakav problem da se u određenim udžbeničkim sadržajima konstatuje, recimo, homoseksualizam. Znači, mi ne možemo da ga ignorišemo. U kom kontekstu, kako? U kontekstu da se pojasni taj pojam. Dakle, da se objasni sa aspekta struke, sociologije, medicine, da se ne pravi od toga ideološki koncept. Jer vidite, vrlo je tendenciozno, sagovornik kaže, kao nameće se da govori u ime cele LGBT populacije. Vi nikada niste dobili mandat LGBT populacije da tvrdite da govorite u njihovo ime. Ali ni vi niste dobili mandat da govorite u ime većinske Srbije. Ja ne tvrdim da govorim, ja to nijedne sekunde nisam rekao. Vidite, vi ste pomenuli da je danak u krvi, ja sam mnogo stariji od vas. A to nema nikakve veze. Danak u krvi je uvek... Moji sagovornici često kad ne mogu samo da izađu na kraj, oni se podivaju mnogo drago što ste vi mladi. I žao mi je što ja nisam. Ali ono što hoću da vam kažem, ja sam učio da je danak u krvi tragedija.
Samo to, samo ta opaska, pošto govorite o okupaciji. Ja kažem da smo imali takve od 2000. godine. Od 2000. vama sve ide u prilog. Vratili ste četnike, udžbenike i sve, sada idete na ovo. Prvo dajte da ne ulazimo u istorijsku raspravu. Vi, ako neko glorifikuje fašizam i nacizam, to radite vi. Na vašim Twitter nalozima tako što podržavate Majdan i kijevske neonacističke snage. A vama dođe Goran Davidović na vaš poslednji skup sa Mladenom Obradovićem. Nije vas Boško Obradović još upoznao sa njim. Pa verujte, verovatno su vama takve organizacije bliže, jer kao što rekao, podržavate kijevske neonaciste. Pa nisam, ja sam individualni aktivista, ja nisam ujedno nevladine organizacije. Ajde, dogovorite se, da li ste za ljudska prava ili ste za one što pale ljude u Odesi? Dajte, nemojte, dogovorite molim vas, da li ste za Kosovo Republiku ili ste za međunarodno pravo? Vi ste svi selektivno za ljudska prava. Znate, vi ste za ljudska prava kada treba da osnujete neku nevladinu organizaciju koja će da aplicira za određena sredstva. Milice, a da li ste vi dobijate sredstva od Rusije i zato je štitite? Nemojte, ali objasnite mi kako mi dobijamo sredstva. Ne znam, ali vi morate meni da objasnite kako ja dobijam sredstva koje sam ja. Morate, čekajte, jer ste upravo ja rekli da dobijam sredstva. Ja vas nisam optužila za to. Ja sam individual. Ja kažem da se vi bolite za ljudska prava kada to radite. Individualnog aktiviste, nisam ni u stranci, ni u nevladinoj organizaciji. Ne mogu mi na moj privatni račun niko ništa uplatiti. Mene vaši računi ne interesuju. Interesu vas čim ste ih pomenuli. Nisam pomenula prema vaše tome, račune. Ja od svog aktivizma ne plaćam ništa. I ja radim, znate, ste čuli nekad za filozofsku kategoriju koja se zove bezinteresna ideja? Ja nemam. Vi ste, gospodine, mene optužili da mi primamo novac iz inostranstva za naše političko delo. Dobro, sad smo otišli malo van konteksta i van teme. Hajmo da se vratimo na ono što jeste naša tema, to je ta mogućnost da upravo učenici osmog razreda mogu da saznaju nešto o seksualnosti. Ja sam otvoren za dijalog. Odnosno rodu i polu. Hajmo da se vratimo na to, to je vrlo važno. A vrlo je važna tema. Ko nam kreira, ako možemo da kažemo, deo rečenice Milice Đurđević je sasvim ispravan, ali vidite kakva je to komisija ideološka. Oni možda na papiru jesu doktori nauka, ali oni su prethodne decenije osvedočeni protivnici ljudskih prava uopšte. Šta znači? Oni u tome vide ideologije. Ljudska prava nisu ideologija, postoje manjine i one moraju imati pravo na život i pravo na to da se utvrdi ne samo ono kako im to predviđaju desničarske stranke. Super, ti postojiš. Ali, ajde da vidimo da bude što manje vidi. Kako naći onda meru? Kažu, konstatacija Zavoda za unapređivanje obrazovanja, vaspitanja, samo sekund, da je ovim temama u pojedinim udžbenicima dato previše prostora. Šta to znači? Jedna je lekcija. Ja sam sve udžbenike, pošto ovo stoto... Proverili. Ima, kupio. Otišao da kupim, jer ja ne idem u duele da... Nespremni. Nespreman i da pravim šou. Nego sam otišao i kupio po jedna strana. A onda sam čitao po sajtovima profesori koji kažu da tu stranu jednu. Neće. Zašto nama trebaju deca koja odrastaju u neznanju? Ili a znate zašto? Zašto trebaju? Da bi ne bi bili tolerantni sutra kad porastu i da kad vide osobu koja im se ne uklapa u onaj izgled i pravila većine, da bi mogli vrlo lako da regrutuju batinaše. Zašto to radite? Zašto pravite od ljudi koji su pripadnici LGBT populacije, mučenike, žrtve? Zašto stalno to radite? Pa ti ljudi normalno žive u ovoj zemlji. Pa ja poznajem više njih nego što ste ih vi sreli u životu. A kako vi to znate? Ti ljudi su se ostvarili u svojim poslovima, u svojim profesijama. A kako vi to znate koliko ja ljudi poznajem? Zato što ne idu samo po televizijama da kukaju kako su žrtve, nego normalno žive i žele da budu deo ovog društva, ne prave svoje karijere na osnovu svoje seksualne orijentacije. Zamislite kada bi ljudi koji su heteroseksualci ulicom i vikali, nemojte praviti neprilično poređenje. Pa to je vulgarizacija, vulgarizacija što vi radite. Vulgarizacija je ovo što vi radite sa savremenošću. Pa da li ste vi sve u životu, jedino što ste homoseksualac? Pa jeste vi pored toga još nešto? Ja sam mnogo toga. Pa ja zato vam o tome a znate vam od kog trenutka se Milice bavim ljudskim pravima? Od kada sam napravio seriju... Od kada sam napravio seriju o detinjstvu marginalizovanih grupa i kroz što su oni svi prolazili. Ako budete ikada imali strpljenja, za razliku od vaših srećnih gej prijatelja u vašoj Srbiji, ja ću vam ispričati. Da nije moja Krošta. Srbija, to je naša jeste, Srbija. Jeste, vaša je po senzibilitetu, većinskom jeste. A to što se vama ne dopada, jeste. Vi imate problem onda sa državom u kojem živite. A manipulacija a ja klasična, to kod mene ne prolazi. Ajde, obratite znači, se Sjedinjenim američkim državama koje svi glorifikujete i tom zapadnom liberalnom svetu, pa se malo informišite kakva su to ljudska prava recimo u Saudijskoj Arabiji. Zašto se tamo taj zapadni svet ne pobuni? Ja nisam predstavnik zapadnog sveta. U trećem mandatu... Draga Milice, ja nisam predstavnik zapadnog sveta. U trećem mandatu dobro. Otvoreno promoviše LGBT vrednosti. Ne. Govori da ima sina, da ima suprugu. Niko ona reč pred nije zakonom rekao. Nema treći sina, mandat, vi to znate. Čekajte, uopšte to nije važno. Na sajtu vlade joj čestitaju rođenje deteta. Vi ste tako, ide po emisijama ja i kaže imate premijerku. Sačekajte, molim vas, imate sve.
Apsolutno sve. A imamo li vas? Ali, sad čekaj, pa naravno. A šta ću ja kad vi budete, a vi sutra budete premijerka? U onoj meri u kojoj imam ja vas. Milice, imam li ja vas ako sutra budete premijerka? Znate šta, ako očekujete, zavisi što od mene očekujete. A šta biste mi pružili? Da li bi, pa ako od mene očekujete da podržim ukrajinske neonaciste, svakako ga nemate. Milice, pričamo o udžbeniku, kakvim ukrajinskim neonacistima. Što ste toliko nemojte se, ali izvlačite se, izvlačite se. Idete u Rusiju, u Ukrajinu, umesto pričamo o LGBT. Zašto to radim? Milane, Milice, evo samo sekund, nemamo još mnogo vremena, ali hajde da se vratimo na suštinu priče. Da li bi ja morao da pakujem kofere, da bežim ili bi vi bili zaštitili? Pa ne postoji ni jedan premijer u prošlosti našeg društva gde je bilo ko morao iz tih razloga da pakuje kofere. Ljudi su ovdje pakovali kofere. A šta je bilo s ovim dečkom 2001. Ljudi su pakovali, molim vas, dozvolite. Pre svega, upristojite se. Upristojite se, a da bismo razgovarali. Ljudi su odavde pakovali kofere i pakuju kofere zbog onih koji su ostavljali desetine hiljada ljudi bez posla, koji su rasprodavali državnu imovinu u bescenje, koji su za jedan dinar privatizovali firme. Molim vas, politički govor, zato ti ljudi ima veze s temom. To su obespravljeni ljudi i to su ljudska prava koji ne mogu da dođu na red od lažnih bukača poput vas. Vi ste koliko je oni ušli u parlament, nešto šta vi koji su otišli iz ovih razloga? Jer vi ste dobili paradu. A šta ste nam pokazali na paradi? Golu zadnjicu ispred crkve Svetog incidenta koje smo se svi ogradili. U čega ste se ogradili? Ja sam se lično ogradio svuda. Što penite? Zato, pa jeste srećni? Što? Za vas je ovo reality show. Pa nije za mene reality show, upravo se vidite. A znate zašto, draga Milice? Zato što su za vas ljudski životi, ljudska prava. Vi hoćete da uđete u udžbenike djeca, pa nemoš. To je za vas politička tezga. To ne može. Znači, jednostavno postoje granice. Vi na tome angažujete, vi na tome dobijate biračko telo. Mi smo za vas tezga. Vas ljudski životi. I ljudske sudbine ne zanimaju i to je strašno. Za učenike osnovne škole, osmog razreda, da imaju tu mogućnost da saznaju da postoji različita seksualnost. Pa evo uskraćena im je sada mogućnost, možda Milica koja je za nijansu liberalnija od Boška Obradovića, pošto čujem da ona bar dozvoljava da se konstatuje postojanje. Ali zašto je uskraćena mogućnost da mladi ljudi saznaju da postoji drugačija seksualnost? Oni su ušli u parlament zahvaljujući podršci Branimira Nestorovića, su se tamo ušunjali i od tada ne miruju, svaki mjesec su nove akcije. Udžbenik biologije, vantelesna oplodnja, sljedeće mogu da pretpostavim šta će da bude. A ona kaže da smo mi bukači. Mislim, kakav sam ja bukačka, čekajte, šta? Čekajte, prvo patrijarh srpski se oglasio. Znači, paš, nemojte da svodite na bilo koju političku patrijarh stranku. Patrijarh srpski oglasio vezano za čin. Samo mi recite jednu stvar. Izvolite. Zar vi zaista mislite da su udžbenici promenjeni zato što je bilo koja politička organizacija opoziciona to želala? Zar vi zaista mislite da je naša snaga... A što nisu bili premanjeni prošle godine? A znate zašto? Zato što je sada se oglasio patrijar Srpske pravoslavne crkve. I to nije dobro, ova sekularna država. Ma čekajte, crkva je najveća organizacija sa najvećim poverenjem u društvu. I bez obzira ova sekularna država. Kao što eventualno, potencijalno bi vaša organizacija, da je imate, imala prava da se oglasi i da učestvuje, ako je Milica, civilno sektor, čekajte. Milica, kada ćete vi da napravite, recimo, u društvu... Tako Srpska pravoslavna crkva ima prava da treba, jer iznosi ga... Nije, nije seksualizacija dece, evo, nemojte da podićete. Nemojte da podićete. Nećemo da pričamo o seksualizaciji dece, nego govorimo o seksualizaciji. Ovo je udžbenik. Čekajte, ovo je udžbenik koji je Marinika Tepić želela da inkorporira u sve škole u Srbiji. Znate šta piše? Da su ljudi koji su išli u lov da bi im opstao dobar odnos, upražnjavali homoseksualnost i da je to dobro zato što pomaže emocionalnu povezanost. Strana 104, za vreme, ja ću vam proslediti ceo da pročitate, za vreme njenog mandata kao sekretara za sport i omladinu u pokrajini. Ovo se na mala vrata uvodi. Imaćete duel sa nema malih vrata. Gde je kraj? Evo ja ću vam reći. Gde je kraj? Kada ćete se zaustaviti sa tim? Kada ćete se vi zaustaviti? Zato što živite normalno u ovom društvu. Hajde da čujemo posebno zvanog gostara, uskoro završavamo razgovor. Zašto je problem da ljudi budu informisani o tome? Da li vi, i to je moje poslednje pitanje, zaista verujete da se gej može postati? Ako u to još verujete, onda je reč propaganda opravdana. Ali ja vam moram reći, gej se ne postaje, takvim se rađa. Nemoguće je to, samim tim ispadaju imenica propaganda i glagol nametanje. Ne možete pretvoriti ličnost u ono što ona nije. Ja vas molim da to naučite. A ko to čini? I da tome... Ali ko to čini?
Propaganda i nametanje su glavne reči u govoru ekstremnih desničara. Da vam kažem samo jednu stvar. Mi ovde imamo problem s pojmovima. Imamo problem što se uvodi termin rod i rodni identitet koji ne postoji u Ustavu. Ja sa tim imam problem. Uvedite ga. Ja nemam problem s vašim osjećanjima, s vašim orijentacijama. Niti to na mene utiče. Niti Hvala meni Bogu, to smeta. Ni na straight ljude ne utiče. Ali to mene uopšte ne smeta. O to, vi ne možete samo to da shvatite i zato toliki nalet agresije. Nalet ja vas ne osporavam. Čekajte, molim vas, ja mogu da osporim vaše političko mišljenje. Ali ja ne mogu da osporim vaše osjećanja. Niti to želim da činim. A osjećanja čine rod, srećnija. Upravo. Sad čekajte, molim vas, ajte da pričamo civilizovano. Problem je u tome što vi uporno pokušavate. Da li vas vređa ako ja vam na prvi pogled već kažem da ste vi muškarac i da sam ja žena? Znači vi meni imamo dva pola. Zašto se uvodi rodni identitet upravo, kao nešto što je definisano? Sačekajte. Zbog osjećaja i osjećanja. Ne, se neko ne osjeća, možda muškarac se ne osjeća kao muškarac i obrnuto. Ali ja ne mogu skupiti ručak na vama. Ne mogu da se osjećam kao škoro, banalizuje to. Ne banalizujem, pa koliko Verde, ima rodnih identiteta, 77 su nabrali. Ako ste dobro namerni, a dobronamerna sam. Dajte mi jednu rečenicu. A dajte da ne karikiram. Postoje, pa vi karikiram. Dajte da ne karikiram. Postoje deca koja se jednostavno, muškarci, devojčice, ne osjećaju dobro u vezi sa svojim polom, ne pripadaju tu tim vrednostima i tome. Osjećaju se drugačije. Postoji nesklad između mišljenja, između osjećanja, emocije i ono što se od njih očekuje. Znate? I onda se siluju na nešto, to je nasilje nad dušom. Nemojte dozvoljavati da se to dešava vašim građanima. Postoje različiti... Nemojte to dozvoljavati. Različite osjećanja... A šta kažete recimo za Virđine, pošto mnogo volite tradiciju? Čekajte, molim vas, pa nemojte, ali mešate sad babe i žabe. Ja samo vama pokušavam da kažem jednu stvar. Imali smo situaciju u jednoj Kaliforniji, u jednoj Kaliforniji, u Sjedinjenim Američkim Državama, da je usvojen zakon da je zabranjeno promovisanje takvog vida propagande, evo da je ne nazovemo propaganda, ideologija, kako god, deci do petog razreda. Ako Sjedinjene Američke Države kažu da to ne sme da se radi do petog razreda, pa čekajte, pa nije važno, ali jedna od američkih država ćete, i on drugim su. Ima, mogu da se naravno, pozovem i na druge primere. Zašto, znate na koje mogu primere da se pozovem? Da se neko rekao da se osjeća kao žena, osjeća se kao žena, pa je ušao u muške zatvore, pogledajte puna američka štampa toga, pa ušao u muške zatvore, pa u ženske zatvore, dobro, pa tamo silovao žene. To je čekajte, pitanje, to je drugo pitanje. Ja sam mogu da izjavim da se osjećam kao muškarac, ali u sportu je plivač pobedio zato što je rekao da se osjeća kao žena, pa pobedio sve ženske. Jesmo li imali takve situacije? Jel možemo samo da se dogovorimo oko jedne stvari? Moramo sad završiti razgovor, samo kratko. Jednu stvar, zašto je od petog razreda? Zato što je to vreme puberteta. I tek tada je buđen seksualnost i niko, i samo da, ono što je suštine, ne može vas niko naterati, Milice, pred vama svaki dan da gledate samo isključivo lezbijske serije. Ne možete postati, vi ste ono što jeste.